Jutros na sam praznik Spasovdan i crkvenu slavu hrama Hrista Spasa u Prištini po blagoslovu našeg vladike Teodosija, ja i otac Zoran Gođevac smo otišli do hrama da bi služili liturgiju i prerezali slavski kolač. Međutim, iako u ranim jutarnjim časovima, negdje u pola pet smo već bili tamo, prvo je naišao jedan policajac da bi nas legitimisao i posle uzetih dokumenata pozvao je neko pojačanje, ne znam šta je već to. Došli su još sedmoro policajaca u pancirima, bez dugog naoružanja, samo sa ličnim naoružanjem tu, da bi na moje pitanje u čemu je problem, nikakav odgovor, znači ja od njih nisam dobio, iako sam bio obavešten da dolazi poručnik koji zna srpski. Nije hteo da razgovara na srpskom jeziku. Nismo imali nikakav odgovor od strane policije zašto smo sprečeni, nisu nam dali da ni da otključamo crkvu, nego jednostavno su držali nas tako jedno vreme da bi na kraju pozvao me taj policajac koji govori srpski iz policijske stanice Centar i rekao mi je da će nam dokumenta biti vraćena, a da se mi pokupimo i vratimo tamo odakle smo došli. Dali su nam dokumenta, mi smo se vratili, vernici koji su hteli da dođu, ja sam ih rukom odmahnuo da ne prilaze jer da ne bi imali neprijatnosti, da ne bi ih legitimisali i tako dalje. Otišli smo u hram Svetog Nikole, počeli smo svetu liturgiju, završili, prerezali slavski kolač. Mi imamo odluku suda da je to crkveno zemljište, da je hram u vlasništvu Srpske pravoslavne crkve, eparhije Raško-Prizrenske, i jedino na takav način mogu da okarakterišem ovaj događaj kao vid pritiska na samu Srpsku pravoslavnu crkvu.